NURDOR je udruženje roditelja dece obolele od raka koje je osnovano 2003. godine u Beogradu i od tada svakodnevno brinu o deci i roditeljima na području cijele Srbije. NURDOR je osnovan sa ciljem da se olakša život deci oboleloj od raka i njihovim najbližima, pružajući im praktičnu, emotivnu i materijalnu podršku. Danas ovo udruženje sačinjavaju roditelji, lekari, medicinsko osoblje, ali i svi ljudi dobre volje ujedinjeni u zajedničkoj misiji unapređenja kvaliteta lečenja i života dece obolele od raka. Da, NURDOR je nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka, postojimo od 2003. godine, osnovali su ga roditelji zajedno sa medicinskim osobljem. I sada NURDOR čine roditelji preživele dece, to jest izlečene dece, preminule dece, medicinsko osoblje, volonteri i jednostavno ljudi dobre volje koji nemaju, čak i oni koji nemaju direktnu vezu sa malignitetom, ali u toku ovih 15 godina mi smo senzibilisali našu javnost i ukazali na ogroman problem maligniteta kod dece i uspeli smo mnogo firmi, građana, pojedinaca da uključimo u naš rad. Tako da NURDOR svakoga dana na teritoriji čitave Srbije, a to jeste 5 bolnica, pomaže roditeljima i deci koje se prosto zade se i nađu u ovoj priči. Ja sam lično roditelj izlečenog deteta od raka i predsjednik sam sada NURDOR-a, ali već više od 10 godina sam u udruženju i svih ovih godina je NURDOR rastao. Imam običaj da kažem, ja sam zajedno rasla sa NURDOR-om. Bili smo prvo mali, pa smo onda preležali sve one dečije bolesti, pa smo uspjeli da prohodamo i sada mislim, zahvaljujući svima vama i vama kao medijima i uopšte ljudima koji nas primećuju sve više, mi smo negde sad dostigli neki nivo respektabilnog udruženja i to nam je jako važno da to i sačuvamo. Poverenje je teško steći, a lako ga je izgubiti. NURDOR je udruženje koje je vrlo transparentno i to je ono što nas možda izdvaja od drugih, a to su dnevni prikaz financija na našem sajtu, u dinar svaki. Evo ja, za primjer, ja sam ovdje samo volonter i roditelj, samo to kažem zato što imam svoju profesiju, svoj posao gde radim, a ovdje svo svoje slobodno vreme i energiju i ljubav, ogromnu emociju poklanjam NURDOR-u. Imamo jako mnogo volontera, nisam ja jedina, nego čak šta više. Ja sam možda samo na čelu te kolone koja je ogromna, to je jedna jaka vojska, NURDOR vojska, gde je oružje ne pištolji i municija meci, nego oružje ljubav, osmeh i ona punoća u duši koju osjetite samo onda kada date nešto što nije materijalne vrednosti. Tako da, meni je danas rođendan i ja moram to i lično sada da istaknem da sam jako srećna danas, punim 49 godina i u stvari osvestila sam pre par godina da sam ja jako bogata žena. Bogata žena u svo svojoj muci u kojoj sam prošla sa svojim detetom i jednom ogromnom i teškom iskušenju koje je nemerljivo i ne može da se ispriča. A sam u stvari stekla najbolje ljude i najbolje prijatelje kroz NURDOR. Tako da svi ljudi treba da znaju da sve rastemo samo onda kada nam je teško, kada nam je lepo, tada tavorimo na tom nivou i ne radimo na sebi, rastemo i razvijamo se kroz teškoće. I tek kada prođe sve to i kada vratite i podvučete crtu, onda shvatite da je sve tako baš moralo da se desi, ali ipak savjetujem ljudima da se ne nerviraju oko malih problema i da zaista samo ovako velike stvari, a to su zdravlje i život, shvate i smatraju problemom, a i da kad god su u prilici pomognu nekom drugom, jer nikada ne znamo kada ćemo se naći sa one druge strane linije. Što ja kažem, ta crta je vrlo, vrlo tanka i jednog trenutka smo sa ove strane, a drugog trenutka smo sa one druge strane. Poštujte to i nemojte da zaboravite da uvek možemo da smo i sa ove i sa one druge strane. I podrška i pažnja je nešto što je neprocenjivo i kad god imate priliku, treba pomoći, zagrliti, uputiti lepu reč, osmeh i sve ono što u stvari ovaj život ovako kratak čini vrednim pamćenjem.
Kroz brojne radionice i savjetovališta omogućena je edukacija roditeljima kao i pružanje psihosocijalne podrške, ali i pomoć u ostvarivanju zakonskih prava. Nurdor svakoga dana zaista vodi računa o svoj deci koja se razbole na teritoriji Srbije. Medicinska pomoć i podrška je dostupna. Tu ne treba, hvala Bogu. To dobro funkcioniše, lekovi su pristupačni i dostupni, besplatno je lečenje, što je jako važno. Pre 15-20 godina nije bilo tako, sada zaista to sve dobro funkcioniše. Nurdor ulaže u opremanje bolnica, znači Nurdor generalno pomaže svoj deci. Nemamo pojedinačnu pomoć i podršku za pojedino dete, jer ne bi mogli da napravimo mi selekciju kom detetu ćemo pomoći, a kojem ne. Tako da pomažemo tako što opremamo bolnice, kupujemo nove aparate, gradimo bolnice, svake godine 7 do 8 kampova organizujemo za izlečenu decu zbog njihovog oporavka i zbog resocijalizacije. Menjamo sistemska pitanja, menjamo zakone, jednostavno gradimo roditeljske kuće, roditelji i deca nam žive, imamo 5 roditeljskih kuća naših, gde svakoga dana mi brinemo o tih 5 roditeljskih kuća, vozimo decu do bolnica i nazad, znači transport, i mnogo je pomoći, ali to i na kraju ogromna stvar je psihosocijalna podrška, gde svakoga dana ju pružamo, kako na odeljenjima dečije onkologije, tako i u našim roditeljskim kućama, i to uz pomoć psihologa, volontera i uz pomoć nas, roditelja pomagača. Tako da pomoć i podrška je široka i raznolika što se tiče Nurdora, ali zaista je dragocena. Mi kada smo se lečili pre 15 godina nije postojalo Nurdora i nije postojalo svega ovoga, i verujte mi da mnoge stvari su se promenule i mnogo je lakše sada roditeljima kada imaju podršku i pomoć svakog trenutka da nazovu kancelariju našu Nurdora, gde imamo i besplatan broj telefona i mogu da traže pomoć. Među mnogobrojnim projektima koje su uspešno realizovali, najznačajniji su izgradnja roditeljske kuće kao i hemato-onkološkog odeljenja u Nišu. Mnogo projekata, stalno imamo nešto, i kad mislimo da smo prevazišli sami sebe i da više dalje ne možemo, nama opet padne na pamet lude i dobre ideje i projekti koje izguramo do kraja. Prošle godine smo otvorili bolnicu u Nišu, sagradili smo bolnicu u Nišu po evropskim standardima, dečiju onkologiju na 750 metara kvadratnih, koja je zaista primjer kako treba da izgleda jedna savremena bolnica po svim standardima i merilima. Tu smo vrlo hrabro ušli u taj projekat i onako baš i pionirski, ne samo u našoj zemlji Srbiji, nego i u zemljama u okruženju, ali uspeli smo da je završimo, čak vrlo kratko, za 2 godine, i na taj projekat smo jako ponosni. Tu smo dostigli onako neke zaista visine. Pre toga smo obezbedili sve te roditeljske kuće o kojima sam malo pre pričala. Jedna je u Novom Sadu, jedna je u Nišu i 3 su u Beogradu. Ponosna sam na bolovanje za roditelje koje smo uspeli da izguramo i da ukažemo na institucije da je to problem ogroman, da roditelji ne dobiju otkaz u toku traje lečenja dece. Tako da su uspeli da Skupština izglasa da bolovanje za roditelje traje onoliko koliko i traje lečenje, a ne samo 4 meseca. Na to sam zaista ponosna, olakšava mnogo lečenje dece, odnosno olakšava roditeljima. I sada trenutno opet jedan veliki projekat koji je opet hrabar, koji je negde pandan bolnice u Nišu što tiče financija, jeste nova roditeljska kuća u Beogradu. Mi u Beogradu imamo 3 kuće, ali 2 su privremene samo na korišćenju, i nažalost poslednjih godina nam se povećava broj korisnika naših roditeljskih kuća, i mi nemamo dovoljno prostora i mesta, kapaciteta, jer Beograd ipak centar i terapeutski i dijagnostički centar lečenja dece, i najviše pacijenata je u Beogradu. Trenutno smo u fazi prikupljanja sredstava za kupovinu i izgradnju roditeljske kuće u Beogradu, koja će biti trajno rešenje i čime ćemo sigurno u narednih 50 godina rešiti taj problem. Juče je počela akcija humanitarnog pešačenja pod nazivom Pruži korak, u kojoj će pređeni koraci biti konvertovani u novac koji će velike kompanije uplatiti i Nurdoru. Počinje akcija dvoje mladih divnih ljudi, Tamara i Bogdana. To su dvoje najboljih prijatelja koji su jutros u 9 sati krenuli
peške iz Niša do Beograda. Prošle godine su pešačili od Beograda do Niša u suprotnom smeru, odnosno do naše nove bolnice, a sada su upravo, simbolika je ta da su krenuli ispred bolnice, a da će stići u Beograd sledeće nedelje 26. septembra u dvorište bolnice u Tiršovoj. Tu ćemo ih sačekati, dvoje ljudi koji šetaju, zaista pešače tih 258 km, čini mi se, 40 km u toku dana, a mi svi smo tu da ih podržimo u tome, da preuzmemo aplikaciju koju su njih dvoje sami uz pomoć jedne volonterske jedne IT firme iz Novog Sada napravili aplikaciju za mobilne telefone gde svi građani i Srbije, a i čitavog sveta i dijaspore mogu da se uključe. Besplatno je za nas, naše je samo da šetamo, jer svaki pređeni kilometar će se konvertovati u dinare, gde će naši donatori koji su pristali, to su društveno odgovorne firme i kompanije, da svaki pređeni kilometar nas građana uplate Nurdoru kao donaciju. To je još jedan od načina i da senzibilišemo javnost i da uradimo dobro delo i da se fizički aktiviramo, znači za naše zdravlje, a i da skupimo sredstva i da smo što bliže cilju, a cilj je pruži korak, korak po korak do naše nove Nurdo roditeljske kuće u Beogradu.